Evo nas na Jastrepcu. Krenuli smo na Meče stene. Ja i moj kolega. Svratili smo do Mirčetove časme, ali voda nema. Međutim, izlazi sa strane. Izgleda da je rezervar za puše. Sad ću pogledam da ga očistim. Ko kaže da nema snega na Jastrepcu? Ima ko hoćeš da tražiš. Hajmo. Na putu za Meče stene, put je nikakav, ima snega. Ajmo. Znaš da plivaš, Veljko? Pa, razmišljaj se da uskočim. Da. Kameni masiv.